Ukupan udeo inovativne farmaceutske industrije u evropskoj industrijskoj proizvodnji je 3,5%. U njoj je zaposleno više od 600.000 visokoobrazovanih kadrova. U Evropskoj federaciji farmaceutskih proizvođača za centralnu i istočnu Evropu ističu da u ukupnom trgovinskom bilansu Evropske unije inovativna farmaceutska industrija ostvaruje najveći doprinos. So the economic impact is really extremely important. Ekonomski uticaj ovde je veoma bitan. Recimo, u 2008. godini ovaj sektor je u Evropu investirao 26 miliona evra, što predstavlja 19. deo svih investicija u toj godini. U Fondu proizvođača inovativnih lekova i Novija, koji je član Evropske federacije farmaceutskih proizvođača, ističu da je naša zemlja na dobrom putu i da je jedini problem zaštita intelektualnih prava, što bi trebalo da bude rešeno za nekoliko meseci usvajanjem novog zakona o lekovima. Prema zakonima Evropske unije, u Evropskoj uniji zaštita intelektualnih prava traje 10 godina, a mi kao nečlanica Evropske unije, kod nas ta zaštita traje još uvek 6 godina. Usvojena je strategija javnog zdravlja koja je u skladu sa evropskim standardima. Ipak problem predstavlja nedostatak finansija, što ne dozvoljava da Srbija ulaže u sektor inovacija. Ipak ministar Milosavljević je optimista. Sve više je potpuno jasno kakav treba da bude zdravstveni profesionalac. Kroz Bolonju, kroz harmonizaciju univerziteta, treba da pređemo još dugačak put. Ali on više nije kaljuga koja je mračna, nego jedan osvetljen put, znamo kuda idemo. Napredak pokazuje činjenica da program nastave koji se izvodi na Medicinskom fakultetu u Beogradu ima međunarodnu akreditaciju, a na primjer još uvek ne postoji u mnogim zemljama Evropske unije, Poljskoj, Češkoj, Slovačkoj.